Pa ako možete da mi kažete malo više o turniru, da li je sve proteče kako ste zamislili? Evo, organizovali smo ovog leta posle te neke duže pauze, posle malo i prinudne pauze, da. Prinudne pauze. Počeli smo malo da dižemo nivo igre dečaka, devojčica u organizaciji, znači, našeg kluba. Tu smo u saradnji sa teniskom klubom Loptice i našeg kluba napravili smo današnji turnir narandžastog i zelenog nivoa. Bilo nekih 20-25 klinaca. Bilo jako zadovoljni. Poziv lep, roditelji zadovoljni. Malo opuštenije nego na ovoj zvanišnji. Tako je, tako je. To ćemo praktikovati otprilike da jednomesečno organizujemo i da kad nema ovih zvaničnih turnira, onda tako da pravimo tu neku saradnju i tako dalje. Vidim da imate i u toj konkurenciji, naravno znamo da imate i u starim konkurencijama uspešne takmičare, yes, s kojima već i smo i više puta pričali, ali sve više ima i te, yes, te starosti. Yes. Evo sad su mlade snage dolaze, tu su ovi dečaci, devojčice, tog narandžastog i zelenog nivoa. Evo, počeli su da igraju 12-icu. Da, ima uspeha, da, i uspeha i tu, da. Tako da, eto, polako podižemo sve to, mlade snage podižemo da nastave ovo što su starije snage odradili i to je to. Naravno, vidim, nisam bio malo duže u klubu i vidim i nekih noviteta lepih i tako, pa ako možete da kažete za našu situaciju, šta je to? Počeli smo, znači imamo ovako, sad smo napravili, imamo sad novitet koji imamo u klubu, imamo fitness, kondiciju radimo sa decom, to Rasko Ristić radi sa njima uspešno, i ovo sa takmičarima i tako dalje, tako da to nam je... Znači sala je dosta... Da, to je sve spremno, sve što se radi, već uveliko radimo, deca su zadovoljna, imamo napretka u tome, sad smo krenuli, evo, uradili smo stočionice polako, i to sve ide svojim tokom, jedno držamo polako klubne noge. Dobro, eto još malo da kažemo, ja vidim da se to već dobija formu kakvu ste i zamislili, možda malo sporije, jer prošle godine je malo usporila sve. Malo se prošle godine usporila, ali evo sad polako to podižemo, polako, nadam se. Znači do zime će već biti... Nadam se da će biti do zime, sve to. Koliko smo i pričali, bit će i turnira ovde i tako. Da, to je jedan plan posle toga da napravimo standardne turnire, možda malo veće, na većem nivou, više nivou, tako da nam je to neki plan posle za kasnije. Da, što se tiče takmičenja, znam da vaš klub učestvuje i na ekipnim turnirima, da, i na pojedinačnim, da, deca uspešna. Da, to je, da kažemo, eto, to ovaj sad polako, pripremamo se, imamo to neko ekipno regionalno takmičenje 30. juna do 18 godina, tu imamo ove devojke koje će igrati, vidjet ćemo, imamo ove dečake koji ćemo vidjeti. Znači, ima i njih stvarno i uspešni. Da, tako je. Tu su mi zaslužni ovi mlađi treneri koji rade sa njima. Tu je moj sin Nemanja Mitić, on i vodi taj takmičarski program. To je Luka Stakić, Rasko Ristić isto je tu, Ilija Savić, on radi sa školicom. Tako da u principu to i Teodora, isto moja učenica koja je bila, i ona radi sa školicom. Tako da polako mlade snage kreću. I oni su svi prošli taj put, znači svi su prošli taj takmičarski put i jednostavno završili su, dobili su trenerske licence koje jednostavno, evo sad polako to i uspešno radi. Odlično, da, to je, vi ste, ja mislim da je to pravi način da se uvode nove generacije i da oni nekako, vidim da ih i prate i na turnirima i da se ponose njihovim uspesima, učestvuju u svemu tome, bliski su im generacije. To je jednostavno takav sistem napravljen, da jednostavno, znači, svi oni što rade sa njima, oni ih prate po turnirima. Znači, ko kako može, tako da imam tu veliku i podršku i roditelja i svega toga, čak i saveza, da kažemo, i savez nam izlazi u susret, što moram da kažem, tako da polako to, eto, podižemo, znači, gledamo da podignemo klub i još na većini. Da, da, i nekim sopstvenim snagama i... Da, sopstvenim snagama i jednostavno da pravimo još bolje rezultate. Ja vam želim da ostvarite sve
što ste zamislili, pa da ovaj, eto, sve to bude na tom nivou kako ste predvideli. Puno, nadamo se da ćemo pratiti. Da ćemo pratiti sve to. Tako da polako, eto, ide to polako i eto, ovaj, sad su mi ovi stari bili dole Novako, dole skupljene su lopte. Super iskustvo. Iskustvo dobili i nadam se da će još bolje rezultate praviti. Kao neki podstrek da vide da je to moguće. Upravo to. Hvala puno. Okay.